jedan jedini. Pogledajte. Ok, da li si spreman? Evo, kako kažu ljudi, Muđa je najbolji youtuber. Sad ću vam objasniti zašto ljudi gledaju Muđu. Vrlo prosto ću servirati. Ne zato što Muđa ima dobar kontent, jer kao što smo pričali na nekom prošlom streamu, Muđin kontent je sranjina. Pogledajte vi ovaj kontent, šta, igrice, ne seče, evo, koji je ovo kontent? Wow, ludilo kontent. Zgadjevi jebote. Jao, ludilo kontent, mogu ja ovo da radim, ali ovo je sranje kontent, nikome nije zanimljivo, razumeš? Može njemu zanimljivo, ja to poštujem. Ako je njemu zanimljivo da on igra ovo, super, poštujem, brate, svaka mu čast. Ali nek onda ne seri, nek se ne meša i nek ne priča gluposti, razumeš? Što ima potrebe da priča gluposti ako snima za sebe i ako uživa? Jer ako on snima ovo za sebe jer on uživa u ovome, voli da igra igrice, znači on za sebe snima. On uživa u toj igrici i to je to. Što on mora da sere okolo i da priča, da iznosi svoje mišljenje? Ok, ima on puno pravo na svoje mišljenje, imam ja puno pravo na svoje mišljenje, ja ovdje ne započeo nikakvu dramu. Ali ja imam pravo na svoje mišljenje kao što Muđa ima pravo na svoje mišljenje. Ako on iznosi svoje mišljenje, zašto to mišljenje mora da bude neko toksično, glupavo mišljenje, kad je Muđa divan dečko koji snima za sebe, Ne razumijem, zašto? Zašto mora da menja svoj način? Ja sam oduvijek bio lik koji je prozivao. Oduvijek sam bio lik koji je jebao svima mater, razumeš? Nisam se pretvarao da nisam. Nisam nikad glumio, počekaj, znaš, ja sam ipak Dobrica. Nisam, ja sam Dobrica, sve super, ali kad se jebe se mater, razumeš, čas zdravo. Znači, kontent mu je sranjina, razumeš, realno većina klipova mu ima, u Bode je Muđa dobar klip, ali većina klipova su mu sranje, razumeš.